Milan Dimić iz Gotovuše jedan je od začetnika malinarstva u Sirinićkoj župi. Na 20 ari uzgaja miker sortu. Izvođenje najvažnijih prolećnih radova je zahvaljujući lepom vremenu u toku. Prvo dolazi dizanje, što bi mi rekli, ili vezivanje za ove nosače. Normalno ukrajanje, skidanje onih suvišnih i onih, da kažem, bolesnih. Kraćenje vrhova gore. Tretiranje prvo. Recimo, ja sam to završio pre 10 dana. Dao sam ovaj kuprohat i insekticid. E sad čekam, posle ovoga idu tamo fungicidi neki i to. Skida se koro, ono što ja nisam uspeo, ali se nadam da ću ovih dana da završim i tako. Malo je deficit i radna snaga. Prošle godine bio u Sušića, svi znamo, to je najdalje selo odavde. Uzimao ih ujutru, vraćao uveče, mislim, platio po pogodbi i tako. Sad su i oni čuli nešto, kažu da je ovo 4 evra sat, ne tvrdeći koliko mogu da urade za tih 4 evra. Tako da je sve otišlo u vraga, samo je cena ostala. Samo je cena pala dole. O ceni i prinosu se još ne priča, a zavisit će kao i uvek od vremenskih prilika i roda. Niska prošlogodišnja otkupna cena je pojedine poljoprivrednike odvratila od malinarstva. Svi su skeptični prema ceni, daju neku cenu 240 dinara, to je u prevodu 2 evra. Od toga mi ne možemo da pokrijemo sami sebe, ne računajući svoju radnu snagu, a kamoli neku zaradu i tako, ako znamo gde su otišli fungicidi, đubriva, radna snaga, berači i sve ostalo. Ja sam skeptičan, mislim da će dosta ljudi, kao što se već vidi po negde u polju, dosta će ljudi ostaviti malinu, ostaće samo kolje da strši, a to je sve zahvaljujući toj nestabilnoj ceni. Pravo stanje u malinjacima videće se kada krene vegetacija, a prema rečima našeg sagovornika, ovakvi vremenski uslovi ne pogoduju baš najbolje ovom bobičastom voću.